Ne znaš što piše? Kada hoćeš da ukucaš. Ne znaš? Đelović, ukucaš i izađe se. E sad oni ne znaju da si ti pronašla parče druge te imitacije. Pa si htjela se pohvališ s njima i gluposti. Misle da je pravo nešto. Pravilno se skriva. Jedna žena, najveća u istoriji, se zove Marilyn Monroe. Samo jedno večer videla nešto. Ma meni to ne interesuje. Mićo, stani! Ide napred. Mićo, ide napred. te žmure stara, Pa mene to ne nećeš. interesuje. Samo mi kaže nećeš! Pa mene to ne interesuje. Mićo! Mene to ne interesuje. Zakuni mi se! Ali Ništa. nećeš da me odaš. Ma mene to ne interesuje. Dobro, kao da ti nisam rekla. Ma mene to ne interesuje. Jel da? Mene to ne interesuje ništa. Da uzmem bubicu. 150 mali musta i 3 litra vode. Ispalo je da je izvršila sam musta. Ali je bilo nevjerojatno. Ona se nije ljubila. Ubili su je. Frank Sinatra i predsjednik Amerike John F. Kennedy. Oni su ubili. To svi znaju, to je javna tajna. Ali oni neće. Oni ne idu na robu. A ona imala sve u životu svoje pružene, ali nije imala mozga. Vidjela je nešto i prepričavala njenim drugaricama. Tu se ne radi. Budeš maker. Ne zna se veliki šmaker. Vidiš šta i sačuvaš. Voju, kuđu, bilo će to ne hoćeš nego za prije što da budeš budala. Šta god kaže ovako pitanje šta nica kaže. Ali tuđe javno ne mogu da